sa mnom što ste uveličali moj jubilej. Nadam se da vam se dopalo. Malo sam pogledala na kratko dok sam se presvlačila. Hvala vam za ove divne naslove koji su me tako usrećili i nadam se da se vidimo sutra, da imat ćemo malo više vremena da pričamo, jer ja sam sada toliko umorna i mokra i moram da idem da se odmaram, sutra me čeka još duži koncert. Sad sam malo uštinula, malo neku pesmicu, ali zato što prosto moram da izdržim i sutra, a sutra dok ne popadamo, tako sam rekla i tako će biti. Tako da zahvaljujem vam se puno na svemu. Divni ste i nadam se da se svi vidimo sutra. Se vidimo. Da. Ajde, dođite malo i da uživate, ajde. A ne samo da radite, važno. Hvala.